Meni je jako drago što je komisija tepo znala da se, da se ne bi dešavale stvari koje to čujemo po medijima, sredstvima javnih korisovanja, šta se dešavalo evo u Kotežu i ne znam gde već. Smatram da sa vaspitanjem treba početi, odnosno onim šta i kako treba, šta je zabranjeno, a šta ne, od najmlađih, odnosno od predškolskih ustanova, a da sve to može na mnogo pristupačniji način deci, jeste upravo dokaz evo ovoga, ovog projekta, koji kaže muzika u vaspitanju dece. Šta bi to značilo? Tu se pre svega odnose, pre svega misli na muzičku igru, gde pored toga što kažemo da se muzika uči muzikom, i vaspitanje se itekako može dovesti u neke granice muzike. Projektom su uključena sva deca, bez obzira na to koliko su, u kojoj meri su njihove muzičke sposobnosti razvijene. Šta bi to znači? To bi značilo da se možda oslanjam na onaj holistički pristup u vaspitanju, koji znamo da je već postaje tradicija u našem gradu, da je jedan takav naučni skup se održava upravo u Pedagoškoj akademiji, gde upravo holističko, znači sveukupno, a upravo muzičkom igrom, pesmom, uz muzikom, uz pokret, delovat ćemo na sve aspekte dečijeg razvoja, direktno sa decom. Tako je. U pripremnoj predškolskoj grupi, 3 meseca. I nadamo se da ovakav jedan projekat dovede i do neke lepe manifestacije, priredbe, koncerta, kako god, gde bi se video učinak svega što smo uradili u prethodnom periodu, odnosno što ćemo uraditi.